Kako bi svaka naredna izložba bila u skladu sa modernim načinom izlaganja uz adekvatnu opremu, a u ambijentu i postavci uživali izlagači i posetioci, krenulo se sa radovima na adaptaciji Galerije Kulturnog centra. U pitanju su radovi nove elektroinstalacije, novih elektropriključaka, molerski radovi kompletnih zidnih površina, parketarski radovi i ono što je posebno važno, postavljamo novu rasvetu, nove šine i novu rasvetu galeriju. Izložbeni prostor galerije, iako je mali, predstavlja pravo mesto održavanja velikih galerijskih postavki. Ministarstvo kulture prepoznalo je kvalitet rada ove ustanove. Mi smo ove godine konkurisali u Ministarstvu kulture Republike Srbije na konkursu za godišnji program naše galerije i deo sredstava, dakle, pitanje sufinansiranja od strane ministarstva, opredeljen je za novu rasvetu i šine, dakle, ono što je neophodno za svaki ozbiljni galerijski posao. Vrednost ministarstva je donirano 400.000 dinara i ostali deo je sa sopstvenih sredstava. Postavljanjem nove rasvete, šina i drugih radova na interijeru stvorit će se bolji uslovi za savremenu izlagačku praksu koju će kulturni centar nastaviti u budućnosti da neguje. Završetak radova planiran je do 18. septembra kada će u novom ruhu galerije biti izložene postavke.